U današnjem komparativu, u bukvalnom smislu reči, proširujemo vidike, jer sa nama je naša draga Biljana Todorović-Georgijevski iz redakcije Vidik, srpskog programa Makedonske radio televizije. Zdravo, Bilja. Dobar dan i hvala na pozivu. Dobrodošla. Imamo povoda za ovo tvoje gostovanje, ali najpre nam reci, molim te, kako ste u Vidiku? Kako proširujete vi vaše vidike? Pa mi proširujemo Vidik već evo 25 godina. U martu će biti 25 godina od kako postoji emisija na srpskom jeziku i radimo tako. Svi znamo kakva je situacija u makedonskoj televiziji pomoću štapa i kanapa, ali evo čuje se za makedonsku televiziju. Dobili smo i nagradu sada, tako da nadamo se da će biti bolje. Zaista je teško da radite u uslovima kada obično sagovornicima kažemo nemamo kameru, ne možemo da snimimo to, a praktično misija je da negujemo srpski jezik i da zabeležimo sve informacije vezane za srpsku zajednicu. Ne mogu da verujem da ti odgovaraš nečijim pitanjima. Mislim, obično si u ulozi voditeljice. Meni jednostavno, mnogo mi je lakše da postavljam pitanja i sad bi nekako ja tebe nešto da pitam. Ali eto, evo, lep je povod i prihvatila sam ovo, naravno, zato što je emisija na srpskom jeziku. Drago mi je da postoji, malo je programa i uopšte mediji na srpskom jeziku su veliki problem Srba u Makedoniji. Interfer se zove Internacionalni festival reportaže. Na ovom si festivalu sa svojom emisijom Ko nekad u Skoplju u stvari dobila drugu nagradu. To je direktan povod za tvoje gostovanje danas u komparativu. Reci nam nešto više o ovom festivalu, s obzirom na to da reportaža ne daje samo potcenjeni žanr iz kinematografije, međutim, malo ko zna za ovaj festival, ne samo radi toga, nego kada pričamo uopšte o filmu, o televiziji, o televizijskim projektima, ono što si spomenula da je težak rat bar u makedonskoj radio televiziji, takva je situacija manje više i sa drugim privatnim stanicama. Kako si bila uopšte motivisana da uradiš jednu emisiju kao što, reći ćemo nešto više o tome kasnije, nije samo nostalgični prikaz jednog davnog izgubljenog vremena, nego nešto više. Reportaža. O reportaži je bilo reči, naravno, i na festivalu. To je jedini festival u regionu koji se bavi reportažom. Sve manje novinara koji se bave reportažom. To je vrlo inspirativan meni medij. Težak. Jeste težak, ali je zaista inspirativan baš zbog toga što to nije ono copy-paste novinarstvo ili nema tu pripisivanja. Jednostavno dođete, zabeležite trenutak, zabeležite emocije, originalno je i to je nešto što je neponovljivo. Tako da meni je zaista onako zadovoljstvo to da radim i sa ovom reportažom smo, na primer, živeli mesec dana i bilo je zaista i emotivno i novo i znala sam da će biti lepa priča i lepa emisija i naravno posle svih ovih, da kažem, razgovora, snimanja, montaže, ispao je lep projekat i naravno drago mi je što se dopao i žiriju. Bilo je u konkurenciji za nagradu 300 reportaža, tako da je to samo po sebi velika nagrada baš i zbog toga. Nagrade su se delile u 5 kategorija, osim u televizijskoj reportaži. Nagrade su dodeljene i za foto, radio reportažu, zatim za društveno odgovornu reportažu. Tako da bilo je puno kolega novinara i nagrada je bila samo prisustvo na festivalu. I lepo je što organizatori nekako to naprave da bude uzbudljivo do samog trenutka. Oni se jave svim autorima koji su u konkurenciji za nagradu. Ali naravno mi... Ne otkrivaju. Da, mi svi do poslednjeg momenta, praktično do zvanične ceremonije proglašenja nagrada, nismo znali ko je nagrađen. I onda, kada pročitaju drugo mesto,
to je stvarno onako bilo i lepo i veliko iznenađenje i potvrda da to što radite je dobro. 23. je u stvari bio po redu festival. 23. festival. A vi ste, ako se ne varam, i prethodno uzeli jednu nagradu? Pre 5 godina pravila sam reportažu za 50 godina od Skopskog zemljotresa i ta reportaža je dobila 3. mesto. Bila isto tako lepa i inspirativna i za kolege u Beogradu, zato što nikada, kažu, nisu videli te inserte Skopskog zemljotresa. Bilo je puno inserata iz arhive koje smo, eto, u filmu onako lepo, znači, spakovali na montaži, tako da su i muzika je dobra pratila film. Tako da mislim da su to neke stvari što se prvi put vide možda u Beogradu, pa to mi je bio neki motiv i ovaj put da znaju da je u Skoplju postojala gimnazija Orce Nikolov. To je u stvari priča, reportaže. Priča je to, da je postojala ta gimnazija Orce Nikolov u Skoplju, koja je praktično bila srpska gimnazija. To su uglavnom pohađali su je uglavnom deca vojnih lica čiji su roditelji bili na službi u JNA i oni su posle 60 godina došli ponovo u Skoplje da proslave 60 godina mature. To je bio dirljiv susret, pun emocija, bilo i suza i mislim, zaista je bilo neponovljivo i čini mi se da im je ta lepa priča ostavila najveći utisak. Bilo je puno priča koje smo imali priliku da vidimo na festivalu, ali kad sam ja pregledala sve te nagrađene ili te reportaže, bar inserte iz reportaža koji su koji su prikazivani, nekako sam pomislila da nema šansi da moja reportaža bude nagrađena baš zbog toga što je bilo mnogo težih priča, ratnih priča, priča sa Kosova i Metohije, poplave u Srbiji, čak su bile tehnički, čini mi se, mnogo jače. I zato, ja kažem, možda je bilo osveženje ova lepa reportaža. Jednostavnost uvek pali na kraju. Možda je bilo osveženje, jedna pozitivna priča sa mnogo poruka. To je jedno vreme koje prosto danas mnogi ne bi razumeli. To je vreme kada su se negovale prave vrednosti, vreme kada se negovalo iskreno prijateljstvo. Tako da, ne znam, danas smo potpuno drugačije živi, brzo živi i nekako kao da smo malo skrenuli kada su u pitanju te prave vrednosti. Da, kvalitet se obično ne poštuje u današnje vreme i potpuno su nam drugi parametri i idoli danas i možda u to njihovo vreme. Ipak su oni završili 58. godine i to je bilo potpuno jedno drugo vreme. Da. Jesi li prvo dobila ideju da napraviš reportažu o nečim što tangira ovu temu ili si prvo čula da se sakuplja generacija koja slavi 60. godišnjicu mature iz gimnazije Orce Nikolov? Kako je bila ta spona između? Čula sam, da, jedan kolega iz televizije bi... Kako je lakše u stvari raditi? Da imaš prvo ideju i da ideš, da kreneš u potragu za njom ili obrnuto? Tehnički kako je bolje? Meni je ovoga puta prosto bila lepa priča. Čim sam je čula, znala sam da će biti lepa i da to može da ispadne zaista lepa emisija, gledljiva, da ostane originalna, da ostane i eto i njima za neke njihove generacije. A eto da vide i svi ostali, naši gledaoci naravno imali su prvi priliku da vide premijerno. Nije to pravljena namenski emisija za festival, ali kad je tako lepo ispala, što da ne, onda da pogledaju i ostali i eto, dopalo im se. Ovo je renomirani festival. Jedini je, da. I jedini je. I imali su ukusa i dobro su, pravilno su dali nagrade. Pa drago mi je. Ne zato što si tu danas sa nama. Što se mnogima dopalo. Zato što je previše, narod se zasitio od previše tragičnih priča. Kao što si sama spomenula, ne samo elementarnih nepogoda, već uopšte tragičnih ljudskih priča. I zato mi se i dopala ova reportaža, zato što tačno se vidi
ili sam ja to videla, to je moj utisak lični, da nije bazirana na nostalgičnom vremenu kako se samo neki čovek koji sada živi na Hvaru, a učio je u Skoplju tih godina, ne sjeća se samo dirljivo kako je živeo u Skoplju i da žali za jugoslovenskim vremenom, nego uopšte se ne radi o tome u reportaži. Tako sam je ja doživela. Ima mnogo lepših poruka. Poruka, već sam rekla, i tih dana, to je sve za njih, naravno i za sve nas, neponovljivo. Ali je u današnje vreme teško, evo i mi, da se sakupimo sa 20-30 godina od mature, a oni su se sakupili iz cele bivše Jugoslavije. Oni su došli iz Hrvatske, iz Slovenije, iz Bosne, iz... Crne Gore možda, gospodin Stjepan? Ili on je bio Iz Hrvatske, da. Gospodin Stjepan je vozio iz Hrvatske sam, znači sa Hvara do Skoplja, i kaže da uopšte nije bilo pitanje da li će doći, nego je sad pitanje kako će da se vratim. Kaže, ja uopšte nisam razmišljao kako ću da dođem. Znao sam da ću biti samo ako sam živ i zdrav, da dođem i da vidim ponovo Skoplje, i kaže, samo o tome priča i svojoj deci. I toliko su vedri ti ljudi i pozitivni i vitalni. Kako ne, kaže ona gospođa koja ima 79 godina. Kaže, da, oni svi imaju oko 80 godina. Sjećam se ko da je juče bilo, kad si je pitala gde su izlazili i do koliko sati su ostajali. Ja sam to pokazala svom sinu i kada je ona rekla, pa mi smo išli pored reke i maršuta nam je bila tamo i do 8 sati smo se morali vratiti kući, pa to je bilo divno. Do 8 sati su se morali, pa su morali da nose kape sa oznakom iz kojeg su razreda, pa to je tako šarmantno bilo, ostavilo utisak mlađima kojima sam pustila reportažu da gledaju. Frapantni su podaci kako su živjeli, kakvi su im profesori bili, strogi, ali pravedni, kako je rekao gospodin Stjepan ili drugi protagonista u reportaži. Ja sam imala sve dvojke, ali oni su mi pomogli da budem bolji đak, kako su se školovali. Izrasli su u stvari u obrazovane, fine ljude. Da, svi su završili fakultete, živjeli svuda po svetu, ali su sve vreme ostali u kontaktu. To je onako lepo, vidi se da su se družili i u srednjoj školi, ali eto, ostali su bez razlike gde žive, ostali su u kontaktu, i taj njihov susret je zaista bio emotivan. Ponekad mi se činilo da im smeta ova moja kamera i da jedva čekaju da odemo pa da se oni lepo ispričaju na miru. I znam da je snimatelj koji je radio sa mnom, on je bio isto pod velikim utiskom i on kaže, ja ovo nikad nisam video do sada, teško da se čuje da neko slavi 60 godina mature, i kaže, pričao sam posle 2 nedelje svima šta smo u stvari snimali. Tako nekako ostalo mu je u sećanju i veliki utisak je ostavilo na njega. Kažem, čak i na te srednjoškolce, te daleke 58. godine, ostala im je uspomena kroz ovu reportažu za neke njihove potomke. Javili su se iz raznih krajeva bivše Jugoslavije, pošto film je sada na internetu, tako da su mogli to da vide. Kažu da sam ih vratila u neko vreme kojega više nema, i u arhivskim tim materijalima u makedonskoj televiziji pronašli smo i originalni snimak njihove gimnazije. Ona se nalazila na mestu današnje vlade Makedonije. Ona je srušena u zemljotresu, u onom katastrofalnom zemljotresu u Skoplju, tako da su ponovo vidjeli svoju gimnaziju i tako vratili se u to vreme. Eto, drago mi je. Ja sam stvarno bila onako pod utiskom mjesec dana. Nisam. I dok smo se dogovarali, kad smo pravili reportažu i posle do samog kraja i posle emitovanja, nekako je u to vreme bio konkurs za prijavljivanje, i tad sam baš i pomislila, kažem, zašto da ne, pa ova lepa priča, možda će im se dopasti, pa bar da je vide. Tako da, ali eto, nije loše kad stigne nagrada. Kako da ne? Možemo samo biti jako neskromni kada kažemo da nam ne gode nagrade, zato što je to i vrh jedne karijere, možda zenit
tvoja karijera sigurno nije vrh zato što si još mlada. Međutim, da, Lola Novaković i ostala ekipa iz tog vremena, muziku si dobro sastavila u reportaži. Jesi sama birala? Da, da. Pa to je bila nekako polovična ekipa. Iskreno, mi nismo imali, kažem, kao što smo rekli na početku, neku sjajnu ekipu, pa eto zbog tih resursa koje već raspolažem u televiziji samo sa kamerom i taj kamerman je i šofer i teško je zaista da napravite nešto onako visoko budžetno. Tako da mi smo to radili. Ne šalje vas MTV na team building na nekoj planini da... Ne. Teško je uopšte krenuti na snimanje i eto, dešava se da ponekad imamo kameru, ali više puta je priča da nemamo, nažalost, i da moramo moramo to da okažemo. Ali je zadovoljstvo možda još veće. Da, ali što se tiče muzike, nekako prva asocijacija, ne znam kako mi je pala da, na primjer, Grlom u jagode, ta kultna serija, je baš onako dočarala te 60. I onda mi je bila lepa za početak i onda se samo tako posle ređalo. I Ivo Robić i tako te. Onda su oni su sami rekli da ja kad sam ih pitala koju ste vi muziku slušali, oni su mi rekli ko nekad u 8, Đorđe Marjanović. I onda kažem, pa dobro, onda neka se zove emisija Ko nekad u Skoplju. Da li onako malo da podsjeća na tu muziku, a da opet kaže nešto i o Skoplju. Mislim da asocira i na Skoplju. Da, i napravili ste stvarno izuzetnu reportažu i molim te pozovi gledalce gde da je vide. Pa da, na YouTube-u je okačena Skoplje, Ko nekad u Skoplju. To je sad reportaža koja je sad nagrađena drugim mestom, a prethodna ta reportaža isto je na internetu, Ko nekad u Skoplju i Skoplje se seća. To su te dve nagrađene reportaže. Inače, mi u Vidiku, nažalost, ne stavljamo naše materijale. To je prosto onako sve na ličnoj osnovi, ali ne stavljamo naše emisije onako redovno na internet i žao mi je što neke stvari... Zato i piše ovde Biljana, ne piše Vidik. Dobro, ali je to ipak produkcija Vidika i ja to nisam pravila za sebe, nego sam pravila za emisiju u kojoj radim. Produkcija makedonske televizije, tako da drago mi je stvarno da se čuje da u makedonskoj televiziji ima srpska redakcija. To je jedina do sada bila TV emisija na srpskom jeziku. Drago mi je što eto postojite i vi i bilo bi lepo da i u mnogim drugim televizijama postoji jedna emisija na srpskom jeziku, pošto nemamo radio, nemamo privatnih televizija, tako da... Nezgodan vam je termin emitovanja, Biljana, moraš se složiti sa mnom. Mislim, 15 časova za bilo koju emisiju, bilo kog jezika. Ljudi se pitaju da li u stvari još uvek postojite. Možda i naš nije sjajni, međutim imamo mi reprize, imamo 16 časova subotom se gledamo, pa zatim u 20 časova, pa još 2 reprize, tako da morat ćete to da promenite. Pa to zaista ne zavisi od nas. Znam. To je nešto što mi tražimo već godinama, ali posljednjih možda 10 godina smo mi eto u tom lošem terminu, bez tehnike, sve manje ljudi i iskreno se nadam nekim korenitim promenama u makedonskoj televiziji gde bi dobili i nove kolege, da se vide i nova lica, da dobijemo neki bolji termin i žalosno je zaista da, na primjer, te etničke zajednice su obično, bar ti programi naši su na marginama. Do sada je bila takva situacija i obično kad neko od stranaca dođe u makedonsku televiziju, naši direktori kažu imamo program na 7 jezika. Da, i ovi kažu bravo, pa vi ste jedini u svetu. To tako lepo zvuči, a zaista smo na marginama i nekako kad svi ostali možda završe, onda etničke zajednice može nešto da urade. Mislim, ne može, to je jedan dekor, to nije redakcija, nije redakcija sa jednim, sa 2 ili 3 zaposlena novinara, to je
zaista tužna priča koja nadam se da će uskoro biti promenjena. Mora biti promenjena zato što i pored takve tužne priče dobija se ovo. A ovo vredi. Ovo ostaje zauvek. Ovo govori ne samo o gimnaziorce Nikolov. Mislim, sada je tužno, zapravo je tužno kako sve je veća i modernija tehnologija, a mi ko da idemo unazad sa nekim stvarima. Bez obzira na to jel pričamo o srpskom jeziku ili ovo treba govoriti, ovo treba podstaći one koji dovode važne ličnosti da se hvale pred njima. Treba podstaći da imamo ljude koji mogu da urade filmski esej, reportažu, dobar intervju. Gde je istraživačko novinarstvo? Mi više nemamo, zato što nemamo resursa. Ne možete vi poslati ni na jednu pozorišnu predstavu novinara ako direktor ne obezbedi mesto za njega. Do kada ćemo mi stajati negde u ćošku da pričamo o nečemu što je dobro za sve nas? Ja obično kažem da volim kad ljudi rade svoj posao i kada dela govore. Teško mi je da ja govorim o nečemu, ali eto ima razlog. Međutim, volim kada dela govore o čoveku, a ne da se samo prazna priča dešava, jer smo svedoci da svakodnevno slušamo svakakve priče, a da malo toga se radi. Tako da mislim da kada bi svako radio ono što najbolje zna, mi bi zaista svi bili mnogo srećniji i napredniji. To je u stvari i odlična odjava ove emisije. Kako ćemo zajedno da odjavimo Komparativ? Poštovani gledaoci. Gledali ste Komparativ, hvala vam na pažnji. Doviđenja.